Ne shvatate! Oni nas zove da bi nas spojili! Specijalna projekcija crtanog filma Ćurke na slobodi bila je prilika da se sretnemo sa poznatim glumcima i supružnicima Slobodom Mićalović i Vojinom Ćetkovićem. Oni su zajedno sa kolegom Dubravkom Jovanovićem pozajmili glasove glavnim junacima ovog crtaća. Između fotografisanja sa najmlađim obožavaocima, Vojin nam je otkrio koliko mu je bilo zabavno da se igra sa likom Ćurana Džejka. Meni je bio jako zabavan. Sad, klincima ne znam koliko će biti zabavan. Ja bih voleo da ga igram stvarno na filmu ili u pozorištu. Jako zanimljiv lik. On je u nekim specijalnim jedinicama ovim ćurećim. A potpuno je lud. Potpuno je lud i nežan i dobar. Ma, mislim, vidjet ćete. U crtanom filmu takođe glas pozajmljuje i tvoja supruga Sloboda. Pa kakav je zapravo odnos između Jake-a i Jenny? Pa ne, mislim da imamo samo dve, tri scene. Dubravko i ona su par. Hej, Kuruz! Kuruz! Ajde u zdravlje, Regi! Odmah smo pitali Dubravko Jovanovića, koji je dočarao lik Ćurana Regija, da li je on ili Vojin veći junak u ovoj animiranoj komediji. On je veći junak, to. Ja njemu prepuštam tu palicu. Ne, on je veći junak kao lik, a na kraju sam ja zaslužan za sve. Inače, u životu, Regi je kao u basni, oličenje nekog čoveka. I Ćurke imaju sve simptome ljudskih bića. Onaj koji misli da su drugi glupi, na kraju ispadne on glup. Da nisi ušao u moj lični pro... Pa zar nisi video liniju? Lepo sam ti ka... Sloboda i Vojin prvi put su učestvovali zajedno u sinhronizaciji jednog crtaća, a glumica nam je ispričala da li joj se dopalo kako se njen muž snašao u tom poslu. Što se tiče konkretno rada, crtani se radi na drugi način, tako što svako ponaosob dolazi i radi svoj deo posla, tako da se mi nismo sretali, ali zabavno mi je bilo kada sam čula kako je on to uradio, kao i Dubravko, pa sam se ja onda vezivala na njih, ali u ovom filmu je Dubravko moj partner, zapravo on je ta glavni Ćuran, a ja sam njegova Ćurka. O, žele da joj ubaciš nekog crvića u kljun. Gospođa Ćetković nije krila da se i sama odlično provodila dajući svoj glas liku Ćurke Jenny. Ja se toliko smela u nekim momentima da je zaista bilo teško nastaviti to snimanje, ali divno iskustvo, pogotovo što kad pomislim da će to moje devojčice sad slušati i to onako nešto što je zabeleženo, nekako sam najviše to zbog njih uradila. Mada supružnici nisu želeli pred kamere sa ćerkama Milom i Verom, Sloboda nam je otkrila da su ih prvi put doveli u bioskop i da jedva čeka njihove reakcije tokom projekcije. Mi smo danas prvi put u bioskopu, ona inače prvi put što se tiče pozorišta su išli sa godinu i po dana, ali i sad idemo naravno redovno, ali bioskop nekako sam mislila da je još rano i ovo im je prvo iskustvo, vidjet ćemo, nemam tremu, samo znam da ću morati sad da objašnjavam. Da, evo vidiš što sam ja, čuješ i tako, ali dobro su one devojke velike. Ja sam uvek za, kako da kažem, da se gleda ovakve stvari, zato što je jako duhovito, u korak je sa današnjom decom. Prosto, onako, nije loše da im se malo osvesti taj deo kada su životinje u pitanju, da treba malo brinuti o njima. Dobrodošli u naš dom.